I dobar dan svima, lijep pozdrav, hvala puno što ste tu i hvala svima. Danas jedna jako važna tema, samodisciplina, kojoj Napoleon Hill daje jako puno pažnje i značaja. Imate sa strane chat koji radi, možete se aktivno uključiti u diskusiju na ovu temu, postavljati pitanja kojima ću se vratiti pred kraj. Isto tako tu ću da sa vama podelim neke novosti na kraju ovog druženja i da ona kao vidimo zajedno kuda dalje. Kao što vidite, ovaj institut postaje poprilično uzburkan aktivnostima i jedva čekam sa vama da podelim novosti na kraju. A do tada bavit ćemo se, kao što ste videli iz najave ovog druženja, temom samodiscipline. Samodisciplina jedan je od najvažnijih elemenata koji čoveka može da dovede u taj spokoj i mir uma kojem toliko težimo, iz jednog prostog razloga što će na način na koji budemo disciplinovali prvo svoja iskustva vezana za prošle doživljaje, koji nas drže tamo u tim događajima zavezane i nikako nam ne daju prostora da idemo napred, to je isti taj put kojim čovek često bira da ide, praveći od sebe žrtvu i zadržavajući sebe u tom nekom periodu kada se taj nemio događaj, pod znacima navoda, dogodio. Ja mislim da sam ovu priču već pričao, ali još jednom u ovom trenutku kada je ovo neki put u kojem se to podsjećamo, možemo da prođemo još jednom tu priču koja je jako dobra metafora samodisciplini, a to je ta priča o učitelju i njegovom učeniku koji su iz svog manastira morali da idu preko neke reke da bi došli do pijace na kojoj bi kupovali sve što im je potrebno. I onda jednog dana tako otišli su njih dvojica, vratili su se nazad. Međutim, bilo je već kasno i kako je bilo puno kiše u tom periodu, nešto, reka je bila malo narasla i oni su sada trebali da pređu. To je obično bila rečica koju su pregazili, znači nije bilo nekog mosta. Međutim, tu pored bila isto tako i neka devojka koja je pokušavajući već duže vreme da pređe tu vodu, skroz pokisla, odnosno skroz je padala u tu vodu, voda bujica ju je malo ponela, pa ona padne pa izađe, tako pokušavajući da pređe preko. U jednom trenutku učitelj, odnosno stari monah, kaže: ajde, uhvatit ću te, poneću te preko, preneću te i kao idemo dalje, sve ok. I u tom trenutku on je polunagu ženu uhvatio, preneo preko, ostavio i krenuli su dalje, on i njegov učenik, da idu putem do manastira. Na tom putu učitelj je skretao pažnju učeniku na sve što se dešava oko njih, jel vidiš ovo stablo, jer se sećaš ovog drveta, prošli put kad smo išli bilo je ovako, sada je grana pukla. Obrati pažnju na sitne detalje koji zapravo čine svesnost ovog života, ovde i sada, koji nas okružuje u jedinom istinitom trenutku našeg života, a to je ono što se dešava ovde. Međutim, učenik je tako krenuo, oni nekim učitelji da jednim putem, učenik ode drugim putem. Kaže: pa gde ćeš, nije tamo put, ovamo je. I onda se učenik tako vrati stalno na drugu stranu, da bi konačno stigli pred kraj puta i učitelj ga pita kao: pa šta je sa tobom, totalno si neprisutan. A on kaže: pa kao učitelju, ona žena je bila potpuno naga koju ste preneli sa jednog kraja reke na drugi, a mi smo na celibat kao zavetovali se, šta će selo da kaže, tu je bilo dosta ljudi. A on kaže: koju ženu? A on kaže: pa onu što ste preneli, da se sećate, ona što je bila malo pre kad smo prelazili tamo preko vode, uzeli ste ženu koja je bila skoro gola i preneli ste je preko. A tu ženu? Pa kaže: ja sam ostavio tu ženu na drugoj strani reke, a ti je još uvek nosiš sa sobom. Taj moment u kojem čovek, to je kratka priča koja jako puno oslikava sve ono što se nama u životu dešava.
Znači, onoga trenutka kada se nemio događaj, sunovrat životni, poraz desi, tog trenutka je on prošao. Znači, okolnosti koje su dovele do njega kao put spojenih sudova, kulminirale su tim iskustvom koje je na nas ostavilo traga. Znači, samo iskustvo kao negativno je kulminacija različitih odluka koji su do tog događaja doveli. I onog trenutka kada taj vulkan eksplodira kroz to negativno iskustvo, tog trenutka je kraj. I mi često ostajemo zarobljeni u sećanju tog trenutka i od tog trenutka pa nadalje nosimo samo iskustva i zavezanost za taj događaj, koji nas zapravo blokira, kao što je ovog malog učenika blokirao, da uživa u svetu okolo, da vidi šta je bilo drugačije nego juče, da ide pravim putem, jer učitelj ide jednim putem, a mali samo skreće sa nekog stanovišta zbog toga što on sad stalno misli šta je tu loše bilo, šta će ljudi da kažu, ipak su ovo monasi, kako i na koji način će drugi da reaguju, kako je učitelj mogao da dotakne telo žene u toliko intimnom delu, i u tom trenutku ostaje potpuno nesvestan svoje sadašnjosti. Potpuno identično kao i mi. Ako se vratimo na ono što je Napoleon Hill rekao, da i što sad polako i nauka dokazuje, kako u umu čoveka ne postoji prostor za ništa što čovek ne želi da dopusti da prostor ima, jer uvek u sadašnjem trenutku je prostor za nova iskustva koja mogu stara iskustva da anuliraju pod uslovom da mi to dozvolimo. Kada se takav tretman našeg uma dogodi, nema potrebe analizirati iz tog ugla osjećaja krivice zašto se nemio događaj dogodio. Kao na primjer, da smo samo ranije stigli na tu reku, žena možda ne bi bila toliko pokisla, ili žena možda ne bi bila gola, ili da uopšte da smo zakasnili sat vremena, možda bi neko drugi da je preuzeo. To su sve možda. To su sve ako, onda. Međutim, to samo opet stavlja čoveka u tu veliku agoniju. Zašto on ne može da se igra Boga u kontekstu čarobnog štapića, pa da tako nešto zamahne čarobnim štapićem i odjedanput stvori neki čudni sticaj okolnosti koji je u nekom trenutku trebao da bude drugačiji. Međutim, uvek je to trebalo je da bude drugačije, trebalo je da bude ovako, trebalo je da bude onako, jer da nije bilo tako, onda bi, mi ne znamo da je bilo drugačije, ne znamo kako bi bilo, i mi nemamo iskustvo o tome da je ono tamo što mi zamišljamo da je moglo da bude drugačije, da je stvarno bilo tako kao što zamislimo, kakav bi bio ishod tog događaja. I tu naravno samo disciplina igra jako veliku ulogu, a to je da čovek mora, mislim opet ne mora, ali ako pod uslovom da to ne uradi, rizikuje da jako puno toga lošeg ponovo uradi. Znači, ono je tamo bilo jedno iskustvo koje je ostalo u sećanju, i ja sad ako stalno o tome mislim, ja rizikujem da u ovom trenutku, sada i ovde, donosim opet neke nesvesne odluke kojima ću levo desno da idem kroz život razmišljajući onom iza, i onda kada me opet tako lupi neka druga obala reke, biću otkud ja sad ovde. Pa ono, kao razmišljaš sve vreme onoj obali reke, razumeš da ovaj nije imao učitelja pored sebe, ko zna gde bi mali završio kad je otišao svaki put nekom stramputicom, bez obzira što nije bio svestan toga šta se oko njega stvarno dešava, nego da nije bilo ovog čoveka da ga vuče nazad, je kao pa gde ćeš tamo, idemo ovamo je put. Tako i čovjek kroz život, kada je vezan za neki nemili događaj, koliko god i kako god ono iskustvo da je ostavio i traga na njemu, on ostaje u toj prošlosti zavezan, i iz te prošlosti kreira budućnost, nesvestan sadašnjosti, a onda je potpuno irelevantno razmišljati o tome kako ta budućnost može da izgleda ako je kreirana iz vremena u kojem čovjek koji kreira tu budućnost svojim postupcima, pre toga misli, pre toga odlukama, zapravo jeste nesvestan te sadašnjosti, opterećen prošlošću, zapravo samo želi budućnost, a sama želja kao površinska stvar nije dovoljno
dovoljno jaka da pokrene taj kontekst goruće želje u okviru koje čovjek zapravo disciplinuje sebe da sve svoje ostale aktivnosti koje radi i odluke koje na tom putu donosi budu u skladu sa njegovim unutrašnjim mirom. Kada govori o samodisciplini, ono što je interesantno za Napoleona Hilla i njegovo učenje, jeste da, što kaže, samodisciplina pod broj 1 ne podrazumeva kao je ti sad stavljaš stvari na svoje mesto, ne pipaš mleko koje kipi prstima i ne vadiš iz njega trunje prstićima ili znači uzimaš kašiku. Znači, nedisciplina u tom kontekstu, ponašaj se, ponašaj se onako kako drugi misle da ti treba da se ponašaš. Znači, ne da budeš poslušan. Samodisciplina ne znači ostavljanje čarapa na svoje mesto zato što o tome vodiš računa. Ostavljanje čarapa na svoje mesto zato što je to navika koja se razvila kod tebe da uopšte o tome ne razmišljaš u momentu kada to radiš. To znači da u momentu odgovornosti, discipline svojih misli koji prethode odlukama koje utiču na akcije, da bi se rodila reakcija, odnosno sadašnja stvarnost u kojem ti stvarno skineš čarape i staviš ih u korpu za pranje i završiš sa tim zauvek, a ne da si disciplinovan da svaki put kada skineš čarape staviš ih u korpu za pranje. Znači, ne u tom kontekstu, nego u kontekstu prethodne radnje. Vreme u kojem živimo i naša sadašnjost je konačnost, ravna konačnosti, ravna posledice i ravan u kojoj se kreira budućnost. I to je upravo tako u jednom trenutku kada bude pričao o positive mental attitude, znači kako se kreira taj i kako se razvija taj pozitivni mentalni stav, on govori o tome kako taj moment u kojem, znate ono kao biblijsko oko za oko, zub za zub, ili to je bilo u Starom zavetu, a u Novom zavetu piše kod tebe kamenom, ti njega hlebom, ali kao moraš da vratiš, moraš da pogodiš, moraš da gađaš. Zbog toga što uvek taj moment u kojem ti ne uzvratiš ostaje neizbalansiranog odnosa, pa onda prevagne, pa ako ti ne udariš nekoga, onda će taj ciklus udaraca po tebi da se nastavi. Međutim, zapravo, kontekst i metafora takvog života govori i vuče u to da ako se vraćamo nazad, i to će sad i ovde da priča, u jednom trenutku je rekao kako reagujemo na postupke drugih ljudi, kako mišljenje, da li ćemo da uzvratimo udarac u momentu kad smo udareni ili ćemo samo da se pomerimo i odatle da odemo. A to je da razumemo da smo udareni kao posledica. Znači, ono što se nama dešava ovde i sada, koliko god je ružno i koliko god drugi ljudi nama nešto radili, treba da se pomirimo sa činjenicom da je to posledica našeg ponašanja u prošlosti i da takve udarce primimo sa poštovanjem zbog toga što u tom momentu kad smo udareni poravnali smo nešto iz prošlosti. Nikada priroda ne ide prva. To znači nikada nećemo biti udareni ukoliko prethodno nekog nismo udarili. To možda smo uradili prošli mesec, možda smo uradili sebi, možda smo uradili pre 3 godine, a možda je transgeneracijski nešto samo došlo na naplatu ovde i sad se ja čudim zašto me neko udario. Prosto da osetim bol u šaci kada lupim zid, moram prvo da udarim zid da bi osetio bol u šaci. To je osnova akcije i reakcije. Znači, ja ne mogu da se čudim zašto me boli pesnica ako prvo nisam udario zid pesnicom. To znači, ako ovu ravan u kojoj živimo posmatramo kao konačnost, onda taj moment u kojem se nama dešava nešto loše jeste već prošao. Znači, izmeštanje iz toga u sadašnjost, razumevanje ravni kao konačne, da ovo drvo koje je izraslo, njegov napredak znači da grana se dalje, ili da se poseče, to kada govorimo o živim stvarima. Znači, to je taj čovekova unutrašnji mir jeste težnja za konstantnim napretkom i za konstantnim usavršavanjem i težnjom da se bude bolji u odnosu na juče. Međutim, sve što je materijalno, tipa
evo ga ovaj mali Ramza slike, u svojoj konačnosti materijalnog oblika služi kad je u njemu neka slika. Međutim, šta je njegov sledeći korak? Jeste uništenje. To znači da je on dostigao kulminaciju svoje materializacije. On je potpuno oličenje nečije ideje da je potrebno nešto što će da stoji na stolu, u što će se staviti slika. Znači, on je imao ideju, to je bio misao nekoga koji je zamislio da treba, eto, to će možda biti ovako lepo, pa kad se stavi tako na stolu, moći će da se... Znači, ideja uz funkcionalnost jednaka je konačnosti. I sad sledeća stvar kako ovo služi svrsi jeste tako što nosi sliku koja trenutno ovde nema, znači kao čeka neku sliku određene veličine koja tu može da stane s jedne strane, a sa druge strane stanica sledeća jeste njegova dezintegracija ili uništenje onoga trenutka kada se razbije, više nečemu ne služi, ostavi se negde sa strane ili se polomi. Znači bilo koji deo njegov da nestane, tipa ne, polomi se staklo, možda može da se zameni, ali nije autentično, ogrebe se ili pukne mu ovaj zadnji deo ili se pocepa tako da ne može da bude upotrebljiv, znači on je dezintegrisan. To je upravo ta ravan. U svem, sve što vidimo, sve što se dešava, sve je već prošlost. Zašto? Zato što je u toj prošlosti kreirano. Zato što je u toj prošlosti odakle je dovučeno u ovu sadašnjost da je čini kroz ideje sećanja i upravo je ono što ga čini živim još uvek jeste sećanje, da li u našem umu ili u fizičkoj realnosti u kojem ono može da se oseti putem čula, pipni, vidi, omiriši i tako dalje. Znači to je sad već nevažno. I sad kaže, samodisciplina podrazumeva da čovek ima u svom possession, to je possession, da. Mislim, Ana, eto, sad ste lepo rekli, zakon uzroka i posledica, mislim da je to treći Newtonov zakon, ako nije, ispravite me, to je sila akcije, reakcije, znači nema reakcije. Nema tamo, ko što još uvijek se sećam, eto sad danas slučajno znam da se bavi hemijom, još uvijek se sećam da nikako ne stavljaš vodu u kiselinu jer će da eksplodira, odnosno jer će da krene da bude užas. Ja se sećam kada je to neko uradio na času hemije, pa je onako to bilo u nekoj velikoj, ne znam kako se zovu te velike boce, pa kad je bila kiselina unutra, on sipo vodu, ovo se počelo da peni i da lupa, on bacio tu flašu na profesoricu i celu ženu ispekao. Ali je to upravo bilo to, ne stavljaš vodu u kiselinu jer će da eksplodira ili kakva će reakcija već da bude, nego ako hoćeš potpuno identičnu stvar da uradiš, onda sipaš kiselinu u vodu pa ima reakcija, ali nema te burne ili već reakcija završi da bude neka drugačija. Ali ta reakcija koja se dešava ne može da se desi bez da neko uzme i da stavi vodu u kiselinu. Znači mora da postoji neko ko će to da sipa. To znači nema reakcije dok se ne desi neka akcija. Ali onda ne mogu da se čudim zašto se sad ova akcija dešava u kojoj, ova reakcija se sada dešava u kojoj ja sada trpim ili sam ja opljačkan ili poražen ili od života se nešto desilo, kada znam zakon akcije reakcije, i ako je ovo sada reakcija na nešto što ja ne znam šta je kada, zašto ne znam, zato što nisam bio svestan, bre čoveče. A čega nisam bio svestan? Pa da, ona je ostavio tamo ženu preko bare, a ja sam je nosio sve vreme dok smo išli kući. Da nije bilo njega, uopšte kući ne bi stigo, ali onda ne mogu se čudim zašto sam ovim putem otišao na drugu stranu kad uopšte nisam bio prisutan dok se na put išlo. Dok se putem išlo i odjedan put ja, pa kako ja stigu ovde, nisam ja ovde, pa naravno da nisi ovde hteo da dođeš, ali zato što nisi bio prisutan u momentu dok si putem išao, razmišljajući o tome gde si, šta si bio i šta si radio i zašto te sada život kažnjava, kasno je. Kad te život kažnjava, pokloniš se kazni, kažeš hvala lepo, idemo dalje. A ne kao ja, i sad ću ja, kako ću ja sad njemu da naudim, kako ću ja sad njemu da uradim još gore, samo počinjemo ceo ciklus iz početka. I opet uradimo nešto loše nekome, vratimo mu nešto što je on nama naže uradio i samo pokrenemo točak iz početka. Samo pokrenemo točak iz početka i kako lepo život nas uči da svaki put kazna bude sve veća i veća, ne kazna nego reakcija, reakcija na akciju bude sve bolnija i bolnija, to smo 1000 puta do sada u životu osetili kada smo pokušali da se tim prirodnim zakonima suprotstavimo. Self-disciplina jeste zakon maestralne kontrole onoga što čovek misli, maestralne kontrole onoga čime čovek, kako na koji čovek način razume svoje misli i na koji on
Račin razume da to što se u njegovoj glavi dešava nije ono što on čuje, to su zvukovi prošlosti. Evo sada, čitajući i prevodeći drugi pasus i drugo poglavlje Outwitting the Devil knjige, upravo govorimo o tome da ljudi koji su iskusili, baš se bavi tim delom, da ljudi koji su iskusili taj svetlosni tunel koji su bili sa one strane života i koji su zapeli negde i vratili se nazad i koji su bili u kliničkoj smrti, zapravo svedoče o tome kako su tamo negde sa te druge strane na tom tunelu bili svi oni ljudi kojima je čovek bio okružen, koji su mu bili značajni u toku života dok je živeo, da te slike su izuzetno žive i stvarne. Ali isto tako bilo, evo sad na primjer, Velimir Abramovića baš onako lepo pratim i volim da ga slušam, jeste filozofski težak, poprilično nije lako slušati njegova predavanja sat vremena, dva ponekada, ali recimo on je imao ta iskustva i kaže ne samo da se srećete sa ljudima koje ste voljeli, nego i sa onim ljudima koje ste poštovali u toku života i čije ste učenja slušali, pa nije neisključivo da tamo vidite svog mentora koji više nije sa nama, ili u ovoj životnoj ravni ne postoji Aristotela ili Sokrata, ali nije isključeno da vas tamo u tom momentu kada budete došli čekaju. I sada priča o tome kako zapravo veza koja postoji između sveta koji je imao iskustva u ovoj životnoj ravni i života koji trenutno postoji na svetu, postoji. I zato i često mogu da se pitam šta bi sada uradio da sam na ovom mestu uz podršku tog nekog, na primjer, koga sam shvatio da mi je idol ili ko bi želeo, pa se pitam šta bi sad uradio, recimo da imam podršku Tesle ovde da sedi pored mene i da se mi diskutujemo sad o tome i sad kao imam neki problem u kojem bi napravim sledeći korak, ali nisam siguran na koju stranu. I ako se okružim ljudima koji su bili učeni, koje poštujem i iz čijih sam učenja satkan kao današnjost, to mogu da budu moji roditelji, bez obzira da li su živi ili ne, šta bi uradio sa njima i uz njihovu podršku? Ne šta bi oni uradili da su na mom mestu, nego šta bi uradio ja da znam da imam podršku njihovu bez obzira na ishod, to kada imam roditelje iza sebe u tom smislu, ili šta bi uradio ukoliko bi za savjetnika imao nekog, pa sad stavite Aristotela, Sokrata, bilo koga ko vas fascinira, Teslu, Isusa, Carnegie, Napoleona Hilla. I sad ja tu u nekom imaginarnoj priči sa njima dolazim do toga da se tu u toj mojoj mašti pojavi odgovor na pitanje. Ali to znači moja uključenost, svesna uključenost u maštanje. To znači da sam ja svesno uključen u to šta se dešava ovde i sada i ja ovde i sada donosim svestan odgovor na pitanje kuda ću da idem i u tom jednom trenutku krećem u svoje buduće pohode iščekujući rezultate. Ako se oni ne dese onako kako sam ja zamislio, ja tačno znam koje sam korake preduzeo i tačno znam gde bi eventualno mogao da bude problem, što naravno ne znam ukoliko nisam prisutan. Isto tako disciplina poziva na disciplinovane emocije prilikom donošenja odluka, znači da ne donosimo odluke u momentima kada se ne osjećamo dobro u smislu da smo previše euforični, znači ne obećavi ništa kada ti je jako dobro i da ne donosi odluke kada si besan ili ljut ili tužan. Znači euforija, to je kako da kažem, postoji ravna realnosti, postoji ravna svega onoga što je realno, što je stvarno, i postoji čovekova vizija realnosti koja može da bude kada je u super, ono kao kada ta kriva ide jako visoko, taj talas ide visoko, onda smo euforični, a kada ide ispod toga onda smo tužni ili se susrećemo sa nekim emocijama kontra prirode. Ali šta se podrazumeva, znači ako imamo sad tu jednu liniju i sad tu talas jedan koji mi idemo, pa euforično, pa talas gore, pa dole, pa što je veći talas gore, ne zaboravite da će biti talas dole još veći, ali kada na tom putu čovjek je samo u tačkama u kojima se dotiče sa tom stvarnošću u realnosti.
I u toj tački realnosti čovjek nema nikakav odnos prema realnosti, osim da to je tako. A kada je, kada je to da to je tako, onda čovjek nema niti euforično super, niti euforično ne super. Znači nema nikakvog emotivnog uključa. Emotivna uključenost podrazumeva iskrivljenu sliku, sliku stvarnosti. A zašto se ponekada emotivna, ono kao tipa imaginacija ili to zamišljanje ili maštanje ili izdvajanje iz toga u ekstremni, ekstremno kao super stanje u kojem će čovjek da bude euforičan u pozitivnom smislu, dešava, a to je izmeštanje u budućnost, čime se zapravo sadašnjost koja možda tu negde podiže ka tome, u budućnosti. Zašto? Zbog toga što ću u jednom trenutku da me, dižući odavde ka tamo gde ja želim da idem, privuče do realnosti, koju mogu da osetim zbog toga što znam da će biti u balansu između toga gde sam, na primjer u nekom haosu, i te superiornosti u kojoj svoj um držim kao nekako zakucan. Znači, realnost je negde tu između, na tom putu privlačenja odavde do ovde, u maštanju, u izmeštanju iz stvarnosti, iz konačnosti koja je već kreirana i gotova, koja je prošla, u neku budućnost koja tek treba da dođe. E, tu je važno zapravo da u odnosu na realnost čovjek nema emocije. Znači, nije dobro i nije loše. I to ćemo značajno koristiti u jednom trenutku kada sve ovo bude još više sazrelo, a to je kada se uspeh desi, da nećemo nikako da odgovaramo drugačije na potvrde, flattering, znači pohvale, isto koliko i na kritike. Znači, u odnosu na ono šta mi radimo i šta verujemo da je ispravno, na naš put i njegov nastavak, istu dinamiku imaju i kritike koliko i pohvale. Nemaju uticaja. Znači, ne nastavljamo da radimo zato što nas neko hvali, ne prestajemo da radimo zato što nas neko kudi, nego idemo putem koji mislimo da je potpuno ispravan. To je to, često se puta pominje ta fraza i to sam čuo od svog profesora na konstelacijama, i isto tako je kasnije Napoleon Hill često o tome priča, i Yogananda je o tome pričao, uzmite i Isus je o tome pričao. Kada vi slušate Isusa kako je bio, načinom na koji je pričao, i čitate Sveta pisma i Evanđelja, vi ćete shvatiti kako je Isus ponekada poprilično bio britkog jezika u odnosu na to kako je govorio svojim učenicima, i da tu nije bilo nekih velikih emocija do empatije i poštovanja svega onoga kako jeste, bez mišljenja o tome kako bi trebalo da bude, jer je potpuno razumeo suštinu realnosti. Ali onda da čovjek mora da dovede svoje emocije do nivoa da emocije budu hladne kao čelik, a srce meko poput pamuka. I onda srce zna kako da čuje pravi zvuk, pravi unutrašnji put, koji je zapravo lepo, divno. Nikola, ako si ovde sa nama, još jednom želim se zahvalim na tom divnom videu. Ako niste pogledali svi, imate ga u mailu koji vas je pozvao na ovo predavanje. Imate Nikolin mail, Nikolin video o tome kako je ispričao, kako je ovo putovanje za njega, šta mu je značilo u smislu sagledavanja slike. Međutim, jasno je bilo tamo da je taj neki unutrašnji zov i sve ono što se njemu u životu dešavalo bilo nekako prisutno još i od ranije. A to bi značilo da taj čovek u nekom trenutku, ne znajući zašto ga Bog priprema za neki put, odjedan put prateći uputstva, u jednom trenutku jasno se pokaže zašto je to sve trebalo, i da u trenutku kada se nešto dogodi čemu čovek prosto ne može da se odupre u smislu, ali kako je to lepo rekao, pozivam vas da pogledate video, zato neću citirati delove iz njega, nego ću samo parafrazirati celu priču, a to je kada nas je Bog stavio na taj put i onda su nas drugi ljudi suočili sa time da mi tome treba da pogledamo i sa tim da se pomirimo, jednostavno u našem svetu nije bilo mesta za takvu konačnost. Ali onda mi smo bili već opremljeni alatima koji su nam bili potrebni da u tom trenutku budemo samo rešenje svemu tome
što nas je na koje izazove nas je Bog stavio. I sad onda raspletete životnu priču unazad i shvatite samo da se nismo pripremali za taj dan, da nismo išli tim putem, da nismo slušali unutrašnje pozive. Ja nikada za tako veliki zadatak u svom životu ne bi bio spreman. A onda se postavlja pitanje kako bi život izgledao u tom trenutku kada čovek bude pozvan da napravi čudo, a da pritom za to čudo nije spreman zbog toga što se pravio i putem do tog momenta išao po uputstvima drugih, a ne sopstvenog srca. I to je jedan moment u kojem je zapravo velika čast. Nikola, hvala ti puno što si tako iskreno priču podelio sa nama. I to je jako veliki uspeh. Pozivam sve vas da isto kao i Nikola raspletete svoju životnu priču i podelite sa ljudima kada možete jedni druge da inspirišete. To je jako veliki, to je taj extra mile koji nas ne košta ništa osim suočavanja sa tim čudom koji se zove strah od kritike. Šta ću ja, nije dobar zvuk, nemam dobru kameru, nije ovo dobro, nije ono dobro, ma ko će mene da sluša, nemam ja šta da ispričam i tako dalje. I onda shvatite da zapravo kada ispričate tako nešto što je vama obična stvar ili na što je sastavni deo vašeg života, pa i ne razumete vrednost toga koji bi to imalo u nekom drugom životu, sada kada neko pogleda Marijin video od prošlog puta ili Nikolin video sada, može da shvati kako u opisu običnog čovečijeg života se dešavaju čuda, zato što čovek ponekada svojim posvećenošću, svojim samodisciplinom, da za tim unutrašnjim glasom ide i oko sebe pravi prilike i osluškuje svoj unutrašnji glas, zapravo pravi čuda, jer čuda nisu ništa drugo nego zakon prirode na delu. Zakon prirode na delu i nema tu nikakvog čarobnog štapića i neko ko se bavi kvantnom fizikom i neko ko malo dublje razume tu priču, jako mi je žao što ta kvantna fizika se ne uči u osnovnoj školi i što deca zapravo od početka nemaju ideju o tome da zapravo cela Biblija može biti naučno dokaziva i sve u svemu ne mora da bude nikakav put u čemu će ljudi da se stavljaju neke imaginarne stvari u kojem će neko da mi kaže u ovo veruješ bez da pitaš zašto. Jer upravo kada pitaš zašto i kreneš da istražuješ, shvatiš da sve što tamo piše može biti objašnjeno, može biti dokazano i naučno danas u 21. veku kada čovjek sedne u nešto i ode gore na mesec, provede tamo 3 dana ili 5 nedelje, vrati se nazad, odatle je došao, mislim to je već čudo samo po sebi da sve ostalo čuda na ovom svetu mogu biti objašnjena. I divno je rekao Napoleon Hill sad u svojoj knjizi Outfitting the Devil u jednom pasusu kada je rekao deca do 14. godine neće smeti da budu izložena, na primjer kao kako zamišlja, kako treba da izgleda to neko super društvo koje će da se kreira, a on kaže deca do 14. godine neće smeti da budu izložena religioznim stavovima u kojima će biti ubeđivana u nešto što nije dokazivo. Znači, jedino detetu sme da se priča ono što može da mu se objasni i dokaže da je tako kako je. A posle će deca, po svom nahođenju, kada dobiju dovoljno snage i hrabrosti i umne discipline, da se opredele za svoj religiozni kontekst i da zapravo u odnosu na stvarnost koji ih okružuje stvarno definišu ono u što bi oni želeli da veruju i politiku koju bi oni u svom životu želeli da zagovaraju. Sve pre toga je zapravo, kako u knjizi piše, zato je knjiga, kako da kažem, poprilično kontraverzna, sve pre toga je zlostavljanje uma deteta ličnim ubeđenjima ili umerenjima i posle čuđenje zašto dete eto tako ne može da se izbori za svoj život i svoj put. Dalje, direktna kontrola emocija, direktna kontrola uma i okolnosti u kojima um živi, raste i razvija se, uticaće na naša ubeđenja, uticaće na naše postupke i konačno na naše akcije. I na takav način, akcije i postupke kao isto, kao sinonim, ali na rezultate koji će da budu deo naše sadašnjosti i vremena koje živimo. Nijedan čovek nije sposoban da da
naredbu svome umu, ukoliko ne zna zapravo da, da to što je sebi naredio isprovede u delo. Tu govorimo o raznim dijetama, o odvikavanju od pušenja, odvikavanju od raznih navika. Međutim, isto tako, samo disciplina podrazumeva. Ne podrazumeva od sutra ja ne pušim. Zbog toga što čovek ta, takav jedan duboki stav prema životu, duboko utemeljenih razloga zbog čega se puši, sada konstelacije jako puno govore o tome i Bert Hellinger je bio ono kao čim vidi čoveka koji puši, kaže, sagoreva oca u sebi. To znači, i bio je jako nemilosrdan u tome, jer je smatrao zapravo da nema vremena da se objašnjava sa ljudima zašto bi to trebalo, ili on znao istinu i čovek pre ili kasnije će se susreti sa tim, ali kao kada pogledamo ljude koji puše i raširimo širu sliku kakav imaju odnos sa ocem, uvek se ispostavi da tu nešto baš i nije u najboljoj harmoniji. I on je imao jako jadan, ja sam stavio to, aha, pušiš, aha, ne možeš da prihvatiš oca takav kakav jeste, ili ako ne pušim ja zbog toga što imam jako veliku averziju zato što je moj otac pušio, pa on ima problem sa svojim ocem, onda će to sve lepo da nadoknadi moj sin. Tako da ta dinamika i koji isto tako zaista puši. Ja ne mogu da pogledam cigaretu i da, zapravo što sam kao ceo svoj život bio izložen strašnom pušenju i onda sada u jednom trenutku ja konačno kad imam svoju slobodu ne pušim, ali sve dok nisam rešio odnos sa svojim ocem prema pušenju sam imao verziju, sad je više nemam. A isto tako, dok ja to nisam rešio, moj sin je jako pušio, sad polako i on prestaje da puši kao posljedicu mog odnosa sa mojim ocem. Mislim, to je tako nekako čudno, ali kao Bert Hellinger u tome video jako veliku dinamiku u tom kontekstu zašto neko puši i zašto se neko davi u dimu i zašto neko srce ograničava plućima koje ne mogu da udahnu vazduh. I onda dinamiku i poređenje savremenog, duboke dinamike skrivene iza toga, dolazimo u odnos sa ocem, pa onda moj odnos sa ocem je super, ali nije dobar odnos sa majkom, aha, pa znači onda ja imam rivalski odnos sa majkom, i već kako se označava u dinamici koju sad neću da otvaram dugo, ali ću da samo kažem kako bi to kao impuls neke važnosti izleteo napolje, a to je da koliko god mislim da imam sopstvenu sposobnost i logiku u tome da pušim zbog toga što mi se puši, mnogo je duboka dinamika iza takvih velikih životnih odluka koji svakim korakom i danom umanjuju naš kapacitet života. I onda čovek samo odjedanput, eto, moj otac je u 75. godini ili 8. koliko sada ima prestao da puši, zbog toga što je to konačno video da sve ove godine ga drže zarobljeneg u tome, ali moj rad na prihvatanju mog oca je neminovno učestvovao i na tome da je on kroz moj rad ispeglao odnose sa svojim ocem i zbog toga pušenje prestaje da postoji kao sinonim u našim životima. Znači, ne, u tome to sam rekao, znači ne može ni jedna spontano namera tako velika da se uradi, znači ne mogu ja da prestanem da pušim ako ne raširim kontekst, ili ukoliko na mesto pušenja ne uvučem nešto drugo što će da nadomesti pušenje, ali ukoliko je potreba za tim postoji, ideja šta je u pozadini te potrebe, ako se ne otkrije nikada neće, samo će se pušenje zameniti jelom, jelo zameniti drogom, droga zameniti kockom, i uvek će biti nešto treće, seksom ili tako dalje. Dalja ideja, put u tome jeste da je samodisciplina zapravo najvažniji korak koji govori o leadership, znači vođstvu sopstvenog života. Znači vođstvu sopstvenog života u tome da ja upravljam njime i vodim ga tamo gde idem, jer konačno kada uradim da na takav način... Can I get just my phone, please? No, don't. Samo jedan sekund.